Sada prvo igramo 5x3, onda otvaramo Gorki, nek igraju Ksenija i Mimi. Znate, za 5 sekundi od kada vam postavim pitanje, morate mi dati odgovor. Samo za brzo, 5 sekundi. To mi najteže u životu. Ksenija. Da? Pazi. Koje tri stvari se rade praznicima? Praznicima. Jede se, peva se, igra se. Bravo, uspela si. Prvi bod. Jedan bod za Kseniju. Mimi, navedi tri stvari koje možeš pronaći u džepu. Ključevi, labelo i telefon. Ok. Ksenija, navedi tri stvari zbog kojih se zove policija. Zbog krađe, pljačke, to isto. Zbog ubistva, zbog sudara. Prošlo je 5 sekundi, žao. Prošlo, ispala si. Pa naravno, ne, ideš dalje, imaš jedan bod. Mimi, nabroj tri stvari zbog kojih se parovi svađaju. Ljubomora, na primjer, kućni poslovi i neko nepoštovanje vremena. M si lupila, M je prošlo 5 sekundi, ostaje 1-1. Ksenija, navedi tri vrste sira. Kačkavalj, buđavi i trapist. Bravo! Trapist? Moćno. Bravo, dva boda. Mimi, ne nemoj ispitati. Vrata ljudima ne delo je teško, ali je teško. Teško je. Navedi tri stvari koje se rade u hotelu. Spava se, ima se seks i jede se. U redu, potpuno. Kao bilo gde smo se. Navedi tri stvari koje se kupuju u seksi šopu. Donji veš, igračke i bičevi. Tri boda. Mimi, navedi tri stvari zbog kojih ljudi stupaju u brak. Ljubav, financije i deca. Bravo, 3-3. I sad idemo na ta finalna pitanja. Ksenija, navedi tri stvari koje se mogu dobiti na svadbi. Koje se mogu dobiti na svadbi. Torta, pečenje i ples. Da, ne, nisi. Izvini. Pa šta ste gosti doneli ples na svadbu? Ja to ne znam. U koverti. A u koverti Žiga i Sarajo. E, pa daj, evo. Mimi, ako daš odgovor, pobedila si i dobijaš kartu od Air Srbije. Ali sad samo zavisi da. Ja sam dobila od Sare kartu od Air Srbije. To ću postati da se zahvalim. Imam sponsor u Sarajo. Okej. Navedi tri stvari koje seljak drži u štali. Drži kravu, ovcu i svinju. Svinju u štali drži. Ali nije. Tor, jel? Dobro, nema veze. Pa mislim da ne drži svinju u štali. Dobro, trebalo alat neki ili ta senu, ne znam. Žao mi je. Idemo, nisi dobila, morat ćeš sad dobiti se. Imam još jedno pitanje. Sada ko pogodi, to je to. Samo za svano potpriti. Ksenija. Ovo sad se deremo isto vreme. Pa i sad ovo. Pazim. Navedi tri izgovora za izbjegavanje seksa s partnerom. Jo. Boli me glava, boli me stomak. Dobila sam. Dobro je. To možeš jedno mjeseče. Izvlačiš, ali računat će da je ovo tačno odgovor. Vodi. Mimi. Vodi Ksenija, jo. Navedi tri stvari koje svaki policajac mora da ima. Značku, pendrek i kapu. To je to. Okej, imamo nerešeno i zvaće Air Srbiju da presude šta ćemo da radimo. Ali sam sigurno kapu da moram, možda sam pogrešila. Čekaj, nema još, sad mi se svidjela. Pa čekaj, nema šta će ostali gosti da rade. Imam za njih tek razna čuda da se igramo. Ne, ovdje ćemo da vidimo šta ćemo da radimo jer, kažem vam, bilo je nerešeno. Bilo je nerešeno. Nek nam daju dve karte, da ne znaju i oni. Dobra, i sad ćemo to da vidimo. Da li će to da budu dve karte, šta je kako.